Dobroveče, moje ime je Milan Kođovi, gledate Otvoreni ekran televizije Kanal 9. Evo nešto više od 100 dana parlament Srbije radi u novom sastavu. Neki su tu 3 meseca, neki i duže, ali došlo je vreme za neki prvi presek i analizu urađenog posle martovskih izbora. Osim ocene rada vlade, večeras ćemo ocenjivati i rad opozicije u Narodnoj skupštini Srbije. Moj gost večeras, poslanik nove stranke u Narodnoj skupštini Srbije, Vladimir Pavićević. Dobroveče, dobrodošli u Otvoreni ekran. Dobroveče, hvala vam što ste me pozvali da večeras malo razgovaram o ovim temama. Evo, kako kažu, prvo da pođemo od sebe, odnosno vi od sebe, pa da kažete kako je to bilo opoziciji raditi u Narodnoj skupštini ovih proteklih 3 meseca. Pa ja sam prvi put sada, nakon izbora koje smo imali u martu, izabran za narodnog poslanika, dakle nisam imao to iskustvo. Zoran Živković, koji je takođe poslanik Nove stranke, je imao, naročito u tom opozicijnom delovanju tokom 90. godina. Tako da sam ja sada zapravo bio u prilici da vidim kako izgleda u praksi sve to što mi znamo od kako parlament funkcioniše na osnovu procedura, nekih pravila i tako dalje. To je dosta zanimljiv, jedan rad u Skupštini. Skupština je, koliko ja razumem, naš ustavni sistem, najznačajnija politička institucija u političkom sistemu Srbije. A razumete politikologa? Pa trebalo bi da sam upućen u te stvari, ja i predajem na Fakultetu političkih nauka, tako da političke institucije su, to je jedna tema koja je meni veoma bliska, ovako i u teorijskom smislu, i u istraživačkom i naučnom. Evo sada sam dobio priliku da malo i praktično vidim kako to sve izgleda, to je naše najvažnije i zakonodavno telo, i Narodna skupština ima niz funkcija koje treba da ostvaruje. I sada mi, poslanici Nove stranke, smo zaista na taj način i pristupili radu u Skupštini Srbije. Koliko ja mogu da vidim, to ocenjujući malo i sebe, dakle autorefleksiju malo da primenimo neko do samog sebe, malo preispituješ, a ne samo drugo. Ja mislim da smo se mi zaista trudili tokom ovih 100 dana, da kažem koliko traje vlada Srbije, a Skupština što ranije je konstituisana, da učinimo da svi predlozi, na primer zakona, koje šalje vlada Srbije u Skupštinu Srbije, budu bolji kada ih Skupština usvoji nego što su to bili dok su bili predlozi koje je poslala vlada. Dobro, imali ste amandmane, neki su i prošli. Samo jedan. Dakle, nas dvojica, Zoran Živković i ja, mi smo stvarno čitali sve predloge zakona i u onim oblastima u koje nismo upućeni dovoljno, ali smo se tada konsultovali sa ljudima iz stranke, sa nekim ljudima koji nisu stranci, koji su stručnjaci za te oblasti. I onda smo se pripremili za svaku pojedinačnu tačku dnevnog reda. Mi smo diskutovali često, nema tačke oko koje mi nismo diskutovali, i ne samo to, nego smo mi i pripremali amandmane na sve predloge zakona za koje smo procenili da zaslužuju neku vrstu izmene, poboljšanja, popravke i tako dalje. I mi smo podneli veliki broj amandmana na razne predloge zakona. Evo i ovih 100 dana koliko ima vlada Srbije sada, usvojen je jedan naš amandman na jedan od ovih predloga zakona koje smo nazivali kao set medijskih zakona. E, tu je vlada prihvatila jedan naš amandman i pravo da vam kažem, mi smo malo to i proslavili, da kažemo, i neko zadovoljstvo osetite, zato što je do tada, pa i nakon toga, vi imate, da kažemo, jedno ignorisanje i od ljudi koji su nastupali u ime vlade, pa i od poslanika skupštinske većine u odnosu na te amandmane koje predlaže opozicija, u ovom slučaju Nova stranka. A bilo je mnogo prilika da ta skupštinska većina, pa i vlada, pokaže i jednu spremnost za stvaranje jednog šireg konsenzusa, odnosno saglasnosti. Kakva je ta komunikacija u Skupštini, ono što mi ne možemo da vidimo u prenosu, dakle, evo, unutar opozicije, znamo da su Borko Stefanović i Zoran Živković pre neki dan imali zajedničku konferenciju za medije, znači postoji saradnja među opozicionim strankama donekle. Pa, postoje redovne konsultacije. Pazite, u Skupštini, inače, mimo onoga što je sednica kada postoji TV prenos, vi se sretnete i sa poslanicima koji su predstavnici građana iz drugih političkih stranaka. Vi se pozdravite, vi možda imate nekada nešto da kažete, da se konsultujete, predložite, i u tom jednom delu koji je manje formalan. Dakle, mi tamo u Skupštini nismo sada odeljeni jedni od drugih i da nikako ne možete da razgovarate sa onim koji iz neke druge. Ne, suprotno tome. Ja, na primjer, koristim svaku priliku. I kada se sretnim sa nekim poslanikom, na primjer, iz Napredne stranke ili iz Socijalističke partije, iz druge stranke, ja koristim priliku da ako procenim da oko nečega treba da se dogovorimo, da menjamo, da nastupimo zajednički kontra onome što je predlog vlade Srbije, ja odmah to predložim. Nažalost, nije bilo nešto mnogo želje da se ta šira saglasnost uspostavi, pa da,
Skupština počne da vrši tu funkciju koja je takođe veoma važna, kontrolnu. Dakle, ja mislim da naši građani treba da razumeju da Skupština Srbije jeste zakonodavno telo, ali ona istovremeno mora da kontroliše izvršnu vlast. Ti poslanici koji su tamo ne smeju da se ponašaju tako da pošto po to, ako su članovi vladajuće stranke, glasuju za sve što šef kaže. Onda Skupština postane mašina za izglasavanje. Tako je. I onda vi imate jedan osjećaj kod građana da se degradira ta najvažnija institucija u našem političkom sistemu, a to je institucija Skupštine Srbije. Tako da mi stalno pokušavamo i podnoseći te amandmane i diskutujući da obezbedimo da Skupština zaista ima to jedno dostojanstvo koje bi trebalo da ima u jednoj, da kažemo, demokratskoj, savremenoj, razvijenoj državi. E, tu ne nailazimo baš na razumevanje kod poslanika, pre svega ove skupštinske većine, ali to ne znači, ja mislim, da mi treba da prestanemo da se trudimo. Ne, mi ćemo i dalje da delamo tako, jer smatramo da je to dobro, ne za nas, kao pojedinca neke, nego da je to dobro za građane Srbije. Ali moram samo da dodam, ako ne smete sada ovde vama, vi ste pitali neka ocena sebe samih za ovih 100 dana, pošto je to 100 dana i opozicija, ne samo vlad. Nismo mi delovali samo u Skupštini, da kažem. Tačno je, mi kao narodni poslanici, naša najpreča obaveza je da budemo ozbiljni i odgovorni u našem radu u Skupštini Srbije. Ali Nova stranka je, na primer, evo do sada pripremila 7 programa, 7 konkretnih predloga kako da se reše neki od najvećih problema u našem društvu. To su oni problemi koje delimo svi mi koji smo građani ove naše države, da kažemo. Na primer, nema nikakve dileme da će svi da se saglase da je nezaposlenost jedan veliki problem u Srbiji danas. Ogromni je procenat nezaposlenih građana. Čim je veliki procenat nezaposlenih, to znači da živimo u nekoj bedi, da je siromaštvo veliko. Sama ta činjenica govori da ne možemo ni neku stabilnost da ostvarimo. Znači, nestabilno je. I mi smo, na primjer, evo, napisali jedan program ekonomskih reformi koji podrazumeva i predviđa postojanje i predlaganje izvesnih mera, kratkoročnih, srednjoročnih i dugoročnih. Kako da se obezbede dve stvari? Jedno je kako da se poveća zaposlenost, i to su vrlo konkretne mere. I mi smo ponudili vladi Srbije: slobodno uzmite naš program. Mi nećemo sada da kažemo, e, mi smo to napisali, niko ne sme. Ne, slobodno pročitajte, ako procenite da to koristi, preuzmite, primenite, jer smatramo da će primjenom tih mera da se poveća zaposlenost. Dobro, jeste zaista verovali da će oni to uzeti? Pa pravo da vam kažem, ja polazim od toga da smo svi mi tu ili većina barem razumni neki ljudi. I ako smo razumni ljudi i vidimo da neko drugi predloži neku meru ili konkretni program kako da se nešto popravi, ja ne vidim zašto neko ne bi primenio to ako je u prilici. Ili ne može ni zapošljavanje se poveća ukoliko se u Srbiji ne obezbedi privredni rast. Mi smo u tom programu takođe predvideli tačno određene mere. Šta to treba da uradimo, pre svega izvršna vlast, da bi se obezbedio privredni rast? Pa da onda imaš uslove da se građani zapošljavaju. Ja sam razumeo sledeće. Da niko od tih ljudi koji su članovi, uticajni ljudi sada, državnici, u vladajućim strankama, da niko nije hteo ni da pročita, nije se zainteresovao da pročita te predloge programa, a kamoli da počne nešto da primenjuje. To je, na primer, nešto što ja ne razumem, ali u isto vreme to pokazuje da smo mi radili ono što u politici treba da se radi. Da neprestano osmišljavamo načine kako da se reše zajednički problem u jednom društvu. Dobro, zase ste u opoziciji, možda će biti prilike i da primenite taj program. Saglasan sam, samo da vam kažem, nije jedini posao opoziciji. Tu nisam, tu ja ne delim stav sa nekim ljudima koji to zagovaraju. Često može se čuje, a lako je opoziciji, oni su tu samo da kritikuju, znaš, nema nikakve odgovornosti. Ja ne mislim tako. Pazite, nije jedini zadatak opozicione političke stranke da kritikuje vlast pa da tako ispunjava neku korektivnu funkciju u odnosu na tu vlast. Ne, opozicione političke stranke također treba da se bave politikom kao jednom disciplinom, a to znači ne samo da kritikuju nešto što je loše, nego i neprestano da se trude, da predlažu kako to što je problem da se reši i da na taj način deluju u političkom polju, pa i u institucijama, u ovom slučaju Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ja mislim da je Nova stranka jedina stranka koja politiku u Srbiji danas doživljava na taj savremeni način. Savremena politika podrazumeva to. I mi zato, ja mislim, i mislim da radimo dobro kada primenjujemo taj novi pristup u srpskoj politici. A šta mislite, moram vas pitati, šta vam je najupečatljiviji potez napravljen u vladi Srbije, a s druge strane i u Skupštini u ovih proteklih 3 meseca, u stvari posle 16. marta?
Mislite, najupečatljiviji u smislu nekog predloga koji je došao od vlade ili ovako generalno govoreći generalno, šta je? Generalno govoreći, evo recimo možda ostavka ministra pa, ima financija mnogo, ili odgovaranje na poslanička pitanja pre neki dan, nešto da. U tom. Pa mnogo, mnogo ima takvih događaja za koje mogu da kažem da su ovako bili upečatljivi i tako dalje. Za mene je, na primjer, jedno vrlo neprijatno iskustvo bilo kada je usled jedne snažne kritike nas, poslanika Nove stranke, toga šta radi vlada, nama, na primjer, jednog dana u Skupštini, nama je zabranjeno bilo i da govorimo. Mi smo se, na primjer, bili prijavili redovno za reč i nismo dobili pravo da govorimo. I mi smo se bunili, mi smo izašli u javnost, saopštili da je nama zabranjeno da govorimo toga dana i da, da je to jedno očigledno i drastično kršenje nekih pravila, procedure, to u Skupštini, ako negde drugo možda i možda, u Skupštini ne bi smelo da se dešava. I ništa, mi nismo uspeli, na primjer, da se izborimo da tog dana dobijemo pravo da govorimo. Pa šta ste dobili kao obrazloženje? Pazite, to je strašno zanimljivo bilo, obrazloženje je stiglo da smo mi zakasnili da predamo prijavu za reč. Ja sam predao tu prijavu za reč. Kada sam je predao, pa pazite, ja sam tu svedok. Ja kada sam je predao, sve je bilo u redu. Niko nam nije rekao, e, ovde ste zakasnili. Ne. Ja da sam znao da postoji takva prilika, ja bih insistirao da mi se upiše na prijavu za reč u koliko sati je to predato. Jer sam ja tu prijavu za reč, na primjer, predao kada i neki drugi narodni poslanik i neke druge političke stranke, oni su govorili, a mi, na primjer, nismo govorili. I onda smo mi, budući da je nama ideja da učestvujemo u radu Skupštine, a ne da ne učestvujemo, onda smo mi odlučili da u buduće, mnogo, mnogo ranije, predajemo tu prijavu za reč. I ja sada mnogo ranije dođem, da se slučajno ne bi desilo da nego kaže, evo, predao si 5 minuta pre početka, pa si ipak zakasnio. Ne. To je, na primjer, jedna stvar koja... Mnogo je stvari. Jedna stvar koja, ja mislim, je ovako važna i šire, a to je, mi sada za ovih 100 dana imamo naravno ostavku ministra financija. Mi zapravo imamo dve ostavke za ovih 100 dana, samo da vam kažem. Ostavku je prvo podneo Lazar Krstić na mesto ministra financija, a pošto je gospodin Vujović odmah preuzeo i koordinaciju tim ministarstvom, on je, možda nedelju ili dve dana nakon toga, takođe podne ostavku na mesto ministra privrede. A niste baš zadovoljni tim rešenjem prelaska Vujovića na, pazite, pa ne, naravno na čelo ministra ministarstva financija? Pa naravno, ali evo samo da, evo, odmah ću da vam kažem zašto nismo zadovoljni. Ja mislim, to nekako razlozi za nezadovoljstvo su očigledni. Pazite, govori se stalno o tome da se ide svom snagom u reforme. Da se, će se primene neke mere, da će se usvoje zakone. A vi za 100 dana imate smenu ili ostavku, odnosno ostavku, dvojice ministara koji upravljaju možda najvažnijim resorima koji se tiču tih mogućih reformi. Ministar financije i ministar privrede. Dakle, Lazar Krstić je podneo ostavku i zanimljivo je bilo obrazloženje. Lazar Krstić jeste rekao da je predsjednik vlade mekog srca, ali istovremeno dodao da on nije imao podršku za reformske zahvate od predsjednika vlade. Dobro, ali šta smo sad tu dobili? 10%, 15%? Čekajte, znate šta smo dobili? Mi smo dobili sledeće. Jedan čovek koji je ovde došao pre godinu dana, Krstić, i predstavljen kao naš perspektivan, mlad čovek, ostvaren u svetu, uspešan. Jednom reću genijalac. Tako je. Za koga vezujemo sada i u simboličkom i u suštinskom smislu, da kažemo reforme, on je maltene ovde predstavljen kao čovek koji garantuje da ova vlada ide nekim reformskim putem. Taj čovjek nije uspeo da izdrži ni godinu dana u toj vladi, jeste da mi sad govorimo o 100 dana, ali zapravo to je ista vlada kao što je bila pre godinu dana, samo je sada Vučić Dačić, a pre je bilo Dačić Vučić. Znači, to je dve godine imamo isto. I onda on godinu dana nije uspeo tu da izdrži i pazite, veoma je važno, kada čovjek koji je na ovaj način najavljen, dođe i nama saopšti da on više ne može tu da ostane zato što nema podršku. Za šta? Za reforme, jer je tako najavljen. Od koga? Od prvog čoveka u toj vladi, gospodina Aleksandra Vučića. To je strašno važna jedna informacija. Ali ajde da kažemo da je on jedini. Nije. Nego smo imali, kada je bilo u januaru, jedan drugi čovek koji je u toj prethodnoj vladi bio ministar privrede, koji je došao u istom trenutku kada i Lazar Krstić pre godinu dana. To znači da se spotičemo na istim problemima stalno. Tačno je. Mi i postoji neka prepreka za ostanak u vladi, za one ljude koje je sam predsjednik vlade sadašnji, gospodin Vučić, najavljivao kao garante reformi u Srbiji. Evo, taj čovjek, na primjer, nije izdržao ni 6 meseci, bivši ministar privrede u toj prethodnoj vladi, pazite, on je bio još oštriji. Na primjer, Krstić je rekao da nije imao podršku za reforme gospodina Vučića, a ministar privrede u prethodnoj vladi je rekao da je Aleksandar Vučić
glavni kočničar reformi u Srbiji. Sada ja ovako razmišljam. To su isto neke upečatljive, što vi kažete, stvari. I sve veoma važne za naše političko polje i ekonomsko. Pa, ako imamo dvojicu ljudi za koje je sam predsjednik vlade tvrdio da su garant usmerenja vlade ka reformama i tako dalje, ni jedan od njih dvojice više nije tu u toj vladi za nepuni godinu dana, onda ja mislim to jeste jasan pokazatelj da ova vlada nema snage da ide u te reforme, iako je predizborno obećanje, ja se nadam da se to nije zaboravilo, Srpske napredne stranke bilo svom snagom u reforme. Pa evo vidimo da se ne može svom snagom. Krstić je dokaz za to. Ide se svom snagom u reforme, ali po principu zavlačenja ruke u džep radnicima, penzionerima i ostalo. To je opet nešto što i nije neki... To je nastavak loše prakse. Nešto čega se teško setiti. To je nastavak loše prakse. Mi smo imali u prethodnoj vladi isto. Ta i sad Skupština je to prihvatila. Dakle, šta se desilo? Mi smo imali jedan strašni udar na srednji sloj. Dodatno su oporezovani tim takozvanim solidarnim porezom. Oni ljudi koji imaju izvore prihoda koji su javni, znači u javnom sektoru, ali to su nastavnici, profesori, lekari. Pazite, to su neki ljudi koji imaju strašnu odgovornost za svoj posao i širu. I za društvo veoma važno. Oni su oporezovani. I što se sada desilo? Mi smo tražili, na primjer, da se to skloni. Da taj solidarni porez više ne postoji. Mi smo tvrdili da je neustavan. Pa, da, i on jeste neustavan. Ali ništa, nije bilo nikakve reakcije, to je sve ostalo, sve i dalje tu. A pazite šta se sada desilo? Pa, evo, u Srbiji također postoji veliki broj vozača. Sigurno nije ljudima promaklo. Ja sad nisam baš nekakav stručnjak za to. Ali sigurno nije ljudima promaklo da je sada napravljen jedan dogovor i da to počinje da se primenjuje, da se za 45%, čini mi se, povećava ono obavezno osiguranje vozila koje čovjek plaća kada registruje svoje vozilo. Pazite, to je nekakav namet koji znači da će neko ko registruje svoje vozilo da plaća sada više za 40 evra, 50 evra, u zavisnosti toga koja je to kategorija, a znate koje je bilo obrazloženje tog društva koje se bavi sada, oni su sada to obrazložili kao nema u Srbiji dovoljno saobraćajnih nezgoda, znači, to, ne u smislu nema dovoljno, smo rekli, bilo bi dobro da ih bude u smislu opšte dobro, ne, nego nema ih dovoljno kako bi se mogle namiriti sve te obaveze koje proističu iz tih odredaba zakonskih i tako dalje. I šta se sada desilo? Zbog toga što nema ovoga, oni su rekli, a sada će svaki čovjek koji mora da registruje vozilo da plati za 45% više. Pa čekajte, pa to je takođe udar na džepove građana. Pa neko ko ima neki automobil, na primjer, pa taj automobil služi da vozi svoju porodicu. Pa može da se ide autobusom, evo, to je možda... Dobro, tačno je, možda je tu sugestije, na primjer, ljudi iz vlade da treba svi da koristimo autobuse. Evo, ja sam sada došao u Novi Sad autobusom, na primjer. Inače, ja volim da putujem autobusom, ja sam, nema nikakvih problema oko toga. Ali, pazite, kad se putuje autobusom, šta smo mi saznali? I to je potvrđeno. Kad je vlada išla u Niš autobusom da obeležava 100 godina od početka Prvog svjetskog rata, pazite, bio je plaćen orkestar da zabavlja naše ministre u autobusu. Mi smo postavili poslaničko pitanje. Ko je angažovao orkestar da u autobusu od Beograda do Niša zabavlja naše ministre? I onda znate šta je predsjednik vlade odgovorio? Predsjednik vlade je odgovorio pa da on ne zna baš za to ko je tu pevao, ko je svirao, ali pošto je on bio na donjem spratu, možda nije mogao da čuje ono što se dešava na spratu iza. Pa čekajte. Pa ne možemo mi to tako. Znači, to je stvarno jedno izvrgavanje ozbiljnog dijaloga, rasprava. Ono što je zanimljivo, da je taj dan, iako je ta sednica vlade bila, imala i svečani i radni karakter, nekako je akcenat prebačen na to putovanje autobusom, tu mini ekskurziju, više nego na ono što se zaista desilo na tom zasedanju vlade, tu smenjeni su neki direktori. Jeste to. To je potpuno ostalo ona u senci. A evo pogledajte, i sad, na primjer, mi smo više dobili tih informacija ko je pevao, orkestar koji je bio. Ko se slikao za Instagram, ko je da. Primjer, nego, na primjer, tu se stvarno desila smena nekih direktora. A sad, ja bih postavio pitanje, na osnovu kojih kriterijuma su smenjeni baš ti direktori, a ne neki drugi? Mi imamo ovde neka javna preduzeća ili neku drugu vrstu preduzeća u kojima država nema 100% vlasništva, ali koja su takođe nagomilala dugove. Nekada i preko milion evra. I više, i mnogo miliona evra. I sad mi nismo dobili odgovor. Na osnovu kojih kriterijuma
je baš smenjeno tih 7 direktora, a ne još nekih dvojica ili petorica ili tako dalje. Nego smo samo čuli, smenjeni su direktori, evo, vidiš, mi to možemo kada hoćemo, ne može niko da se ponaša ovako i onako, ali nema zapravo objašnjenja za to. A građani, ja mislim, zaslužuju da dobiju objašnjenje. Ili, mislim, taj autobus, mislim da je građanima malo delovalo i kao da ti ministri nikada nisu išli na izlet, na ekskurziju kada su bili u srednjoj školi. Pa da, i kolege novinari su pitali kada ste se poslednji put... Pa pazite, to stvarno kao da su neki ljudi koji nisu... neke stvari, sve ima neko vreme. Kad se ide na ekskurziju, kad se ide na izlet, pa čekajte, evo... Ali dobro, ajde sad to da stavimo nekako u stranu, nekako malo deluje možda i neozbiljno. Ja da sam ministar, ja bih taj autobus zaboravio. Dobro, ali evo kad smo već kod toga što se desilo u Nišu, smeni direktora, kasnije se pojavljaju priče ko će preuzeti, šta spominju se imena, Beko, Kostić, kako to komentarišete? Pa evo, ja mislim da je najveći problem koji mi imamo u oceni, evo, mi smo sve sada, dobro, malo smo kritikovali vlast, ali smo malo i jednu autorefleksiju ovde imali, kako je radila opozicija, evo, na primjer, Nova stranka, ali postoji mnogo problema i načelnih i principijelnih koje, ja mislim, mi možemo ovde da vezujemo za rad ove vlade. Naprimer, jedan od najvećih problema koje ja prepoznajem ovde danas jeste ta tajnost dokumenata koje vlada potpisuje u ime građana Srbije. Pazite, tačno je da su tajni ugovori, tajna dokumenta, počela se da potpisuju u Tadićevo vreme. Tadić je, Boris Tadić je rodonačelnik te prakse u Srbiji. Tu nema nikakve dileme. Evo, Fiat je, na primjer, primjer. Dalje, ne znamo šta piše u tom ugovoru sa Fiatom. Ali ova vlada, Dačićeva, odnosno Vučićeva sada, oni su sada nastavili da potpisuju tajne ugovore, tajna dokumenta, na primjer, ugovor o Air Srbiji sa Etihadom. Sada imamo tajni memorandum o razumevanju sa finskom kompanijom SISU, koji se tiče sada ove saradnje sa FAP-om iz Priboja. I pazite. I ovde prodaja zemljišta. Naravno, u Vojvodini, da ne govorim, o tome se ništa ne zna pod kojim uslovima, kome i tako dalje. To je strašno jedno pitanje. Ovde u Vojvodini, ja mislim, treba ozbiljna rasprava, posebno da se povede... Znači, sve tajno. Svi neki važni ugovori, dokumenti... Kako je moguće da nešto što se potpisuje, što je stvar vlade, treba da prođe kroz ministarstvo privrede, treba da se vrati nazad? Kako je moguće da taj jedan dokument ostane tajan? Evo, vidite da je moguće. To se izgleda za ključa u sefove. Onda da vidimo ko ima ključ u sefa, ko ima ključ, ne da se otvori taj sef. Neki su tvrdili da su mogli da vide, pa... Tako, ali evo nismo, ja, sad pa onda vam kažem, da sam ja video neki od tih ugovora, i da sam procenio da je to štetno, pa ja ne znam šta bi moglo da me spreči da to ne objavim. Ali pazite, šta je problem sa tim tajnim ugovorima? Naprimer, mi smo nekoliko puta postavili to pitanje, kada će to da se objavi? To je bilo i obećanje. Aleksandar Vučić je obećao tokom kampanje da će do, ne znam, marta da objavi ugovor sa Etihadom. Ništa nije objavljeno. I pazite, kada dođe u Skupštinu, pa mi pitamo šta je bilo sa objavljivanjem ovih ugovora, oni onda nama počnu da pričaju, gospodin Vučić, o tome koliko ima sada aviona, kako je usluga bolja, kako sada imate i mogućnost da vas posluže nekom hranom u avionu Air Srbije i tako. A pa, ništa toga se ne tiče toga šta piše ugovoru. Mi ne tražimo ovo što ćemo... Mi imamo situaciju da se stalno opoziciji odgovara na nepostavljena pitanja. Vi pitate jedno, a onda dobijete odgovor na nešto drugo. A šta je tu problem sa tajnošću potpisivanja tih ugovora i dokumenata? Problem je sledeći, evo da malo razmislimo. Zašto biste vi nešto tajili, ili ja, ili bilo koji građanin? Nešto što nam šteti, najčešće. Zašto sakrivaš nešto? Zato što se možda nečega stidiš, neprijatno ti je to da kažeš, znaš da postoji mogućnost neke strašne štete, ako bi se saznalo za to. I pa ja onda zaključujem, evo po toj analogiji, zašto onda ova vlada potpisuje i nastavlja tu praksu potpisivanja tajnih ugovora? Zato što tamo mora da piše nešto što nama šteti. I što se ne bi svidjelo. I što se ne bi svidjelo građanima. Jer pazite, da tamo piše nešto što nama donosi dobro, opšte, pa ta vlada bi na sva zvona to objavila, ja mislim, zašto ne bi, to bi njoj koristilo, popularnost bi bila veća i tako dalje. A ovako, čim vi krijete sve ono što je zapisano u nekom ugovoru, to znači da postoji strašna sumnja da se tamo nalazi nešto što je veoma štetno. I ja zato delam ovako javno, gde god imam priliku i u Skupštini, evo i ovde u ovom razgovoru, da posebno građanima kažem da ne sme da bude takvih tajnih ugovora, tajnih dokumenata, jer to može samo nama, ja mislim, da šteti. Ako nešto, znaš, donosi dobro, objavi to. Pa i ako ne donosi, potpisao si,
tvoja odgovornost da to objaviš. Ne može da se taji od građana Srbije šta tamo piše. Evo da se vratimo malo na atmosferu u Skupštini. Izglasavanje zakona. Zakon o radu je izazvao veliku polemiku. Ostalo je bez javne rasprave. Sindikati su jedan dan protestovali. Znate šta, mi sada imamo jednu praksu u Skupštini Srbije. Mislim da je veoma važno ovde da se pomeni. Od kad sam ja postao poslanik u Skupštini, a to je dakle bilo posle izbora parlamentarnih koje smo imali u martu, ni jedan predlog koji je vlada poslala u Skupštinu nije poslat, a da nije traženo da se o njemu izjašnjavamo i da o njemu raspravljamo po hitnom postupku. Znate šta znači hitni postupak? To je u onom svom ekspozeu Aleksandar Vučić najavio da će se raditi ubrzano. On je rekao da će vlada da radi ubrzano, ali znate šta se onda desilo? Onda smo mi pročitali taj njegov ekspoze još jednom. Inače, mnogo nekih dokumenata, statistike i tako dalje. I onda smo mi zaključili, pazi, pola od onoga u smislu predloga zakona, što je obećano u ekspozeu, pola od toga nije ni došlo u Skupštinu. Znači, vlada nije bila marljiva. Vlada nije radila dovoljno. Ministri nisu bili dovoljno odgovorni, pa i sam predsjednik vlade, da ispuni ono što je obećao u svom ekspozeu. I znate šta je rekao gospodin Vučić kada je došao u Skupštinu? Pa kada se suočio s tim pitanjima, zašto nije ovaj zakon, zašto nije ovaj zakon, onda je on rekao, pa ljudi moji, kaže, je li važno da li ćemo da usvojimo u junu, julu ili avgustu? Važno je da ga mi usvojimo. I pazi, ako ti kažeš nije važno, je li jun, julu ili avgustu, pa što si onda sve ove predloge zakona od kraja aprila meseca slao po hitnom postupku? Zar nije bilo mnogo bolje da se za svaki od tih predloga zakona obezbedi jedno razumno vreme, da mi kao poslanici možemo da pročitamo, građanima da objasnimo šta tu piše. Poslovnik predviđa da redovna procedura podrazumeva 15 dana da taj predlog zakona leži tamo u Skupštini, da mi možemo to da čitamo, da se konsultujemo, da tumačimo i tako dalje, i onda, tokom tih 15 dana, da se pripremiš da menjaš taj predlog zakona, da on bude još bolji za građane Srbije, da zakonodavno telo usvaja najbolje moguće zakone. Umjesto toga, svi po hitnom postupku, obrazloženja za to što su po hitnom postupku su bila razna, mi smo i komentarisali, neka su smešna, poput ovog plaćenog orkestra, na primjer, u autobusu za Niš. Dakle, nije to stajalo u obrazloženju, ali nešto ovako što je u principu slično takvoj vrsti obrazloženja, zašto je to bilo, zašto nije bilo. I pazite, mi smo se bunili. Mi smo smatrali da ne može hitni postupak za sve. Znate kada postoji hitni postupak? Kada je ugrožena država, kada će da bude nastupi neka velika šteta ako se to ne usvoji za 24 sata ili ne počne rasprava. Ali nije bilo ni jednog takvog predloga zakona koji je podrazumevao takvo nešto. I onda, pazite šta radi vlada. Ona, čim usvoji neki predlog, odmah to šalje u Skupštinu i traži hitni postupak. Mi smo smatrali da to je jedna praksa koja nije dobra, da tom praksom mi zapravo sprečavamo da građani na vreme saznaju šta im se sprema i ponudili smo poslanicima iz drugih političkih stranaka da i sami daju neku primedbu vladi i ministrima, da se prekine sa tom praksom. Oni, nažalost, nisu to prihvatili. Tu se pokazala jedna mnogo veća lojalnost svojoj stranci nego jednoj instituciji svoje države. Evo, imali smo tu jednu okolnost, u stvari, te nepogode koje su nas zadesile u maju i među vremenu otvorena je ta kancelarija za obnovu od poplava. U Skupštini je bio izveštaj o... Vaš stav je da ta kancelarija nije potrebna, a kako komentarišete izveštaj koji ste imali priliku da vidite? Pazite, mi smo ovde imali stvarno jednu dosta tešku situaciju. Imali smo poplave u Srbiji u maju mesecu. Pazite, tokom tih poplava u jednoj beogradskoj opštini, u Obrenovcu, neki ljudi su stradali. To su izgubljeni životi. I mi smo odmah tada postavili pitanje da li je vlada bila dovoljno odgovorna tokom trajanja opasnosti od poplava. Mi smatramo da nije. Vlada je da trebalo da preduzme izvesne mere kako bi sprečila ljudske žrtve i ovoliku štetu za imovinu ljudi koji su, na primjer, u Obrenovcu. Mi smo zaključili da je Obrenovac žrtvovan. Ako je to tačno, onda mora da se otvori rasprava o odgovornosti za to. Pre svega za ljudske... I šta se desilo? Mi smo tražili čak da se zakaže posebna sednica Skupštine. Da sednica bude posvećena samo delovanju vlade tokom trajanja opasnosti od poplava, a mi smo se bili posebno usmerili ka Obrenovcu, jer je Obrenovac žrtvovan. Te sednice nije bilo, nego je vlada pripremila jedan izveštaj
poslala taj izveštaj u Skupštinu i onda je u okviru jedne sednice Skupštine kao jedna tačka bilo razmatranje tog izveštaja vlade. A u tom izveštaju vi sada imate nagomilano mnogo nekih dokumenata o tome šta je ovde, kako je ovde i to po našoj oceni poslanika Nove stranke u Skupštini Srbije uopšte nije bio pravi izveštaj. Na osnovu tog izveštaja vi niste bili u prilici ni da sudite o odgovornosti. Znate šta se dešavalo tokom poplava? Neki ljudi koji su odgovorni, na primjer kao ovaj čovjek, sad sam zaboravio njegovo ime i prezime koje ja mislim vodi Srbija vode. Znate vi, on je u javnosti nastupao u nekim televizijskim emisijama zabavnog karaktera tokom trajanja opasnosti od poplava i tvrdio da mi tu ništa ne možemo jer je sve u Božjim rukama. Pa čoveče, je li sve u Božjim rukama? Pa šta onda, šta to radi ta vlada, zašto postoji? I taj čovjek i dalje tu. Dakle, bilo je mnogo razloga da se razgovara o odgovornosti za neko nečinjenje tokom trajanja opasnosti poplava. Toga nije bilo. Nađen je jedan način da se kroz Skupštinu, da kažem, provuče taj izveštaj. Taj izveštaj po našem sudu nije dobar, a onda je osnovana jedna kancelarija koja sada treba da se bavi sanacijom toga šta su posledice poplava i za direktora kancelarije je imenovan jedan čovek koji nema nikakve kvalifikacije se time bavi, to je gospodin Marko Blagojević koji upravlja CESID-om. Znači, centrom za koji se bavi sada posmatranjem izbora, toka izbora, predviđanjima javnog mnjenja. I pazite, kakve veze ima taj čovek? Sad njega ne poznajem ovako, nema ništa protiv njega lično, ali samo razmišljam. Kakve veze ima on i njegova karijera do sadašnja u CESID-u, s organizovanjem izbora, praćenjem javnog mnjenja i istraživanja, sa sanacijom šteta od poplava. Pa nema nikakve veze. I mi smo smatrali da u postojećem institucionalnom okviru ima mogućnosti da se ozbiljno bavimo sanacijom posledica od poplava. Tu postoji jedan ministar bez portfelja, ali čija je nadležnost da se bavi vanrednim situacijama, to je gospodin Ilić. Postoji druga ministarstva koja treba da angažuju svoje službe kako bismo kao država mogli sada da reagujemo dobro na tu situaciju koju sada imamo nakon poplava, međutim mi sada imamo u fokusu tu kancelariju i vidimo da ta kancelarija sada loše radi. Pazite, taj direktor kancelarije, on se juče, mislim, on je sada komentarišući zašto nema dovoljno nekih dokumenata koje je trebalo da stignu iz lokalnih samouprava, onda je on se usudio da govori o tome da ukoliko nije dobilo dobre namere kod tih ljudi u lokalnim samoupravama, onda mora da je u pitanju nešto drugo, pa kao politički je nešto, znaš, to je neka, pa čekaj čoveče, em si tu posljen bez kvalifikacija, em ti sada daješ sebi za pravo da politički tumačiš neke stvari, pa to je jedno potpuno neodgovorno. Ali vidimo da su Obrenovčani nezadovoljni, tu su bile i neke blokade i procena štete nije urađena na način koji im odglava. Pa ja sam odlazio tamo. Ali nisam vozio kameru sa sobom da me stalno slika, znaš, da me fotografiše na onim vojnim nekim, znaš. Ja sam išao tamo. Pa tamo, naravno da su ljudi nezadovoljni. Oni su danima bili primoravani da satima čekaju na jednu paštetu i jedno parče hleba. Pazi, to su ti ljudi koji su ostali bez kuća. Možda je nekom od njih neko i stradao, kaže da tamo ima preko 50 ljudi koji su poginuli tokom ovih poplava. I pazi, je to neka odgovornost? Je to neka odgovorna vlada i kancelarija koja se bavi time? Ja mislim da je opravdana ljutnja pre svega tih ljudi iz Obrenovca, jer od momenta kada su krenule poplave do dana današnjeg nije bilo prave reakcije od vlade Srbije u odnosu na to šta je njih snašlo. E sad, ovde se ne može reći da novca nema, pomoć pristiže. Videli smo i da su ljudi u Srbiji, širom Srbije, odmah reagovali. Humanitarna pomoć je prikupljena munjavitom brzinom. Dakle, to je ipak moglo da se rešava na brži način i način koji bi odgovarao građanima koji su bili ugroženi. Ja sam saglasan. Naprimer, eto, te poplave kada su bile, tu se, naprimer, pokazalo da među građanima Srbije postoji jedan snažan osjećaj solidarnosti kada se procenjuje da za tim ima potrebe, a sada je bila potreba. Pazite, tu vi niste imali nekog glasa protiv. Nema ko se nije javio da pošalje SMS, da kaže ja ću da pomažem, ja ću da idem, ljudi su se... Da, ali bilo koji način. Ali to je bila građanska solidarnost, to je bila solidarnost nas kao pojedinaca koji osjećamo da smo nekako povezani u ovom društvu. Nismo sad ovde onako da ništa ne postoji kao neka veza između nas. Ne, mi smo povezani, živimo u jednom društvu, u jednoj smo državi, ta država se zove Srbija, zadesila nas jedna velika nesreća i sada treba jedni drugima da pomognemo. I ta građanska solidarnost, to je bilo očigledno i bravo. Ali vlast
i delanje vlade je bilo takvo da su ti građani u Obrenovcu, oni su meni to govorili, imali osjećaj da države nema. Pa imali nečega gorega u takvoj situaciji za jednog čovjeka koga je tako nešto pogodilo? Ja mislim da ne. I takva vlada zaslužuje, ja mislim, jednu strašnu negativnu ocenu i neprelaznu. Ali ne samo za to, nego za mnoge svoje aktivnosti tokom ovih 100 dana, pa i za onih prethodnih, ne znam, 650 ili 700 dana. Evo, imat ćemo priliku da ocenjujemo je opet za 100 dana, ja se nadam. Gospodin Pavićeviću, pre nego što zaključimo, ja vas moram pitati i kakav je stav Nove stranke po pitanju Vojvodine u pokrajinskom parlamentu. Nemate predstavnike, ali da. Ono što znamo, i vi ste svesni da se da je tu određena tenzija, traži se smena vladajuće koalicije na čelu sa Demokratskom strankom, pa evo i to malo da prokomentarišemo, kako gledate na to? Da, Vojvodina je jedna teritorija u okviru Republike Srbije koja je zanemarena kao pitanje. I ustavna rešenja za Vojvodinu prema postojećem ustavu iz 2006. godine su neodgovarajuće rešenja. Vi imate jednu degradaciju te teritorije. Mi smatramo, ako govorimo oko nekim principima, da Vojvodina najpre treba da dobije takvu autonomiju koja će biti funkcionalna, ali kojom se nikada ne bi moglo dirati u državnost Srbije. I ja mislim da jedna ovakva regija sa tom tradicijom i istorijom zaslužuje takvu vrstu funkcionalne autonomije. To znači da uporedite sa nečim što je Vojvodina već imala u nekom periodu. To znači da mi smo već u Skupštini Srbije početkom 2000. godina usvojen jedan takozvani omnibus zakon koji je vrlo precizno definisao koje su to nadležnosti Vojvodine, koja vrsta izvornih prihoda tu može da postoji i mi bismo rado učestvali u raspravi oko toga na koji način tu autonomiju učiniti funkcionalnom, a na tragu tih rešenja iz omnibus zakona s početka 2000. godina. Da bi se to desilo, mi moramo da menjamo Ustav Srbije. Ali ne samo zbog toga, nego i zbog niza drugih stvari. Kada se tiče izbora u Vojvodini, mi sada stvarno imamo jednu konfuziju, kada govorimo o vojvođanskoj vladi i tako dalje, izbori bi trebalo da budu 2016. godine, koliko ja znam, i Nova stranka. Mi se spremamo sada za te izbore. A promenjen je izborni sistem i smatramo da to veoma loše. Mi smo smatrali, na primjer, da je izborni sistem koji je postao u Vojvodini bio mnogo bolji za građane i Vojvodine i Srbije. Jer je taj izborni sistem podrazumevao da jedan deo poslanika u Skupštini Vojvodine, odnosno odbornika, da se bira direktno, neposredno, da taj čovjek koji je izabran u svojoj jedinici izbornoj odgovara svojim građanima. I da taj građanin koji je glasao za njega ne mora da kuca na vrata njegove stranke da bi dobio neke odgovore, nego na njegova vrata. Njegova vrata od njegove kuće. I da ga pita, zašto si ti radio to ako je, na primjer, radio nešto pogrešno od onoga što je najavljivao tokom prilike. A sada imate promenjen izborni sistem u Vojvodini koji nas vraća na ono što je suština izbornog sistema na nivou Srbije. Kome sad to odgovara? Pa pazite, to je sada pitanje neke, kako bi se to reklo, ne politike, nego politikanstva. Pazite, vi odmah razmišljate u ovom trenutku da li meni odgovara ovako ili onako, umjesto da razmišljamo na osnovu nekih principa, pa da kažemo, pa čekajte ljudi, mi treba da uredimo ovu državu da bude normalna, da počiva na nekim savremenim principima, demokratskim, a to onda znači to, to, to i to. Ne možeš ti da se stalno prilagođavaš nekom trenutku, a da taj trenutak zavisi od toga šta je tvoja procena tvog interesa. I ja smatram da se u Vojvodini desilo upravo to. I mi ćemo, na primjer, da mi predlažemo i na nivou Srbije kombinovani izborni sistem, da se menja i broj poslanika u Skupštini Srbije, 250 je mnogo, evo mi sada to vidimo, vrlo jasno i praktično, 150 je dovoljno. Jedan deo poslanika da se bira proporcionalno, a jedan većinski. Direktno čovjek da glasa za njega. Kao što je do sada bilo u Vojvodini bilo, na primjer. Taj vojvođanski izborni sistem je bio dobar. I oni su sada promenili jedan dobar izborni sistem i učinili ga veoma lošim. Tako da se mi spremamo za izbore, formiraju se odbori Nove stranke po Srbiji, po Vojvodini. Imamo sada u 5 ili 6 mesta i gradova opština u Vojvodini naše odbore i pokušat ćemo da do kraja ove godine imamo u svim opštinama i vojvođanskim gradima odbor. Jeste postali prepoznatljivi od kako ste ušli u Narodnu skupštinu? A ja sad to ne znam. Evo, možda vi možete više da sudite o tome, jer ja... Dobro, vidimo vas svaki put. Dobro, mi smo aktivni, strašno. Ja se inače isto ne propuštam priliku da govorim. Naravno, svaki put se pripremim za taj govor. Ako nemam šta da kažem, onda se ne bih ni javio. Ja sam tamo aktivan u skupštini, mi smo sada i proglašeni za najaktivnije poslanike, Zoran Živković i ja, i mi ćemo tako i da nastavimo. Dakle, tu ništa neće da nas preči.
Evo, još pre nego što zaključimo, moram i da vas pitam za ove odluke o smanjenju plata, penzija, da se vratimo malo na to. Da li bi to možda moglo izazvati neke, ajde da ne kažem, socijalni nemir, ali malo nezadovoljstvo građana i možda slabljenje vladajuće koalicije ili stranke koja je osvojila najviše poverenja građana na izborima u martu i gde sve to vodi dalje politiku, u kojem pravcu, dakle negde da vidimo kako će se u tom periodu koji je pred nama razvijeti politički život u Srbiji. Mi smo i tu imali drugačiji predlog. Mi smatramo da ovo što smo čuli o tom smanju da nije dobro. Mi smo imali sledeći predlog. Da se smanji bruto masa zarada u Srbiji. To znači da se izračuna koliko novca ide mesečno, na primer, za zarade u javnom sektoru, pa da se onda najpre evidentiraju i otpuste oni ljudi koji su nezasluženo dobili posao u javnom sektoru stranačkim zapošljavanjem, a toga i tekako bilo i u poslednje dve godine. I tu postoji jedna evidencija, ja mislim, koja može... I pazite, ako vi otpustite te ljude koji su nezasluženo dobili posao u javnom sektoru, onda vama u onom bruto iznosu ostaje neki novac za one ljude koji su zaista zaslužili tu platu. Onda, kada otpustimo te koji su nezasluženo dobili posao preko stranki, samo zbog toga što su stranci i stranački aktivni, da onda vidimo koji su vredni, koji nisu vredni. Tu takođe mogu da se naprave neki kriterijum. Pa onima koji nisu vredni, koji ne rade dobro, i može to da se utvrdi, da se smanji zarada. A ukoliko se proceni da je ostalo novca sada u tom bruto iznosu, da se onima koji su bili veoma vredni, dokazali se na svom poslu, bili, da se možda i poveća. A ne sada ti ideš linearno, znaš, svima to smanjuješ, već je smanjeno meni na fakultetu, ja tamo primam platu, meni je to već smanjivano. I šta će sada ponovo da se to meni smanji, ja, na primjer, smatram sam stvarno zaslužio tu platu. Dakle, mi moramo da uvedemo neke kriterijume, da imamo nekakva merila na osnovu kojih nešto radimo, a ne ovako. Ti sada ideš, svima ću da smanji za 20% i šta sad? Ništa. I onda će onaj koji je stranački zaposlen i dalje da prima taj novac koji primam ja, koji nisam stranački zaposlen, nego sam došao tu zahvaljujući nekim kvalifikacijama i tako dalje i tako dalje. Mi smatramo da vlada Srbije bi trebalo malo da oslušne i ove predloge koji dolaze od opozicijnih stranaka, a njima toga nedostaje. I ja mislim da svi mi zajedno, evo i novinari, na primjer, takođe, i svi oni koji prate rad vlade, treba da doprinesu da jednim kritičkim sagledavanjem toga rada obezbedimo neku promenu. A vam te kažu, tu ste samo radi kritike, a... Pa evo, ja mislim da ja sam mnogo stvari ovde pokazao, primjera, da nije to kritika radi kritike, nego imamo konkretne predloge, kako ovo da se reši, kako ono da se reši, kako a treća stvar da se reši. Dakle, mi smo, ja mislim, evo, mi u Novoj Stranci, mi smo za ovih 100 dana bili aktivniji čak i u onim oblastima, područjima za koje bi vlada trebalo da bude aktivnija, mi smo bili aktivniji od njih. I sad to znači da ta vlada nije vlada nekih veoma marljivih ljudi, kako se to u javnosti najčešće predstavlja. Jer to što vi dođete u 7.30 na posao i završite u 15.30, ništa suštinski ne znači za kvalitet obavljenog posla. Ja, na primer, možda mogu i da počnem da radim od 8.30, a da budem i efikasniji i da posledice toga što radim bude mnogo bolje nego što su posledice ovoga što je radila vlada Srbije do sada. Jao, kakve su vam prognoze za neki naredni period? Pa mislim da će da se sudim na osnovu ovoga što smo do sada imali. Ako se nešto promeni u nekoj orijentaciji i pristupu, ja ću odmah da reagujem, ja ću da pohvalim. Evo, na primer, da... Ili imate našto da... Ma naravno, evo, na primer, Nova stranka je, mi smo čak i glasali za neke predloge zakona za koje smo analizom ustanovili. Na primer, glasali smo za predlog zakona o nacionalnim savetima nacionalnih zajednica. Nismo imali ni jedan amandman. Glasali za... Sada smo glasali za zakon o stečaju. To je jedan važan i dobar zakon, na primjer. Ali smo morali da se borimo, da potpuno anuliramo predlog zakona o privatizaciji, podnevši 95 amandmana da 95 članova tog predloga zakona, jer taj zakon je potpuno bio nepotreban. Ali evo, kada god se pojavi nešto dobro, ali nije toga bilo mnogo, evo, ta dva zakona, možda ili tri, mi smo rekli u redu. Dobro, privatizacija je bolna tačka, to je... Pa dobro, ali to je sve povezano bilo, to je bio razgovor o stečaju, o privatizaciji, to je sada prožeto, znači nije to sad ovo jedno, ovo je drugo, pa sad ne može nikako da se poveže. Ne, i mi smo predlagali, samo da se malo izmeni zakon o privatizaciji postojeći, a o stečaju da bude dobar, i dobar je. Mi smo to glasali za, ali za ono što je veoma loše, ne možem, kako da sad podržim to, nikada to ne bih mogao. I Novi Sad, gradski odbor u Novom Sadu, Nove stranke. Jeste. Tu imamo jedan veoma aktivan odbor, gradski odbor u Novom Sadu, i tu se okupljaju neki ljudi koji su čak iz onog perioda, kada smo mi
tek imali ideju da formiramo novu stranku kada su bili veoma aktivni. Tu imamo Tanju Roganović, koja je predsjednica našeg gradskog odbora. Tu je i Milenko i Dragan, imamo 15 članova našeg gradskog odbora i to su ljudi koji sada imaju jedan zadatak da u Novom Sadu šire ideje nove stranke i da pripreme novu stranku za jedno dobro učešće na izborima i u Novom Sadu i na pokrajinskim. Dobro, ono što je sigurno, bit ćete prepoznatljivi vjerovatno u nekom narednom periodu, zahvaljujući delovanju u Narodnoj skupštini svakako. Hvala vam što ste večeras bili u emisiji Otvoreni ekran, pa vidimo se neki drugi put. Hvala mnogo, ja se nadam da će i ovo da doprinese malo eto, nekoj raspravi kvalitetnije o svemu što se tiče interesa svih građana Srbije. Vama, poštovani gledalci, hvala što ste pratili još jedno izdanje emisije Otvoreni ekran i ovog četvrtka. Ja vas pozdravljam, želim vam laku i prijatnu noć uz program televizije Kanal 9. Vidimo se.